Pozdrav Palestinčići i Palestinkice moje, kažete, danas je sa Palestincom. Šta se dešava, ljudi moji, u Clash of Clansu danas? Ljudi moji, danas gostujemo u klanu Balkan Kingdom. Ne samo to, tu sa engleskog znači, brate mili, Balkan kraljevstvo. Ljudi, šta mogu reći danas? Danas sam u klanu za gostovanje, ko naravno riste. Sad ćete da upoznate ceo klan, sad ćete da vidite lokalnu Srbiju. Bukvalno ovo je klan u top od 50 na dole recimo, znači tu je negde između, znači 25 uvek između. Sad ćemo baš da vidimo. Kao što se sjećate, gostovali smo u klanu level 18 Srbija. Danas gostujemo u 23. Balkan Kingdom, bukvalno 23. klan u našoj Srbiji. Idemo da vidimo ovako. Danas radimo pozdrave za ekipu. Teo sam prvi klip da bude ovako, prvi deo znači snimanja, da bude uvod znači za igrače, nekako da upoznate bolje ekipu, da vidite kako se to radi, kako je to profesionalizam u pitanju. Idemo ovako. Prvi pozdrav ide za Matkemar. Imamo Rista Grozni, on je lider klana, veliki pozdrav za lidera. On će sada da bude, verovatno će se čuje još dalje, brate mili, gde smo se snimalo. Verovatno ljudi prate situaciju top klanova. Svaki deo Balkana ima svoju neku tradiciju, brate mili, bukvalno svako ima svoj top klanove gde se nalaze Srbija, Bosna, Montenegro, Hrvatska i Montenegro. Ja mislim, čim da sam ispomenuo Montenegro već, ali nema veze. Najslabije igraju u Montenegru, pa Bosni, a najviše igraju u Srbiju i Hrvatskoj. Najviše igrača možete nađete tamo zato što ljudi stvarno igraju, poštuju igru, samim time što igraju, brate mili, igru, ne znam, cenim nekako takvi igrače koji vole da ostanu u igri, znači po tradiciji, to su uvek stare ekipa koja održava igru još u treningu nekako, da bude još interesantnije. Mnogo jake strategije imamo na našoj teritoriji Srbije. Za sada nisam još gostovao u nekim jačim klanovima kao što su Bosna ili Hrvatska, ali sigurno ćemo imati prilike. Sada smo trenutno stigli na 467 pretplatnika, još malo pa stižemo na 500 lagano. Idemo pozdravi dalje, nastavimo za celu ekipu. Idemo, Risto Grozni je lider. On je, znači, veliki pozdrav za čovjeka, znači, ispoštovao me, on uvek neke fore tu, kamerman ovo, kamerman ono, ali danas ćemo imat će priliku da bude njihov klan na YouTube-u, naravno to će se lako proširi i drugim klanovima koji nas prate, članovima, igračima, prijateljima, pa sve dalje i dalje. Idemo, drugi pozdrav, treći pozdrav, idemo Matke King, Jozikija, brate mili, imamo Jozekija, brate, imamo Sale 011, Fireman, Nele, KGB, 2 Error, Pavle i Đorđe, Punisher, Misterija, Prodeo, ne znam sad slova, Srđan III, Sog, Vladanes, Dragan, Bojan Vla, Miloš Obilić, Milan, Uroš, pa kao što se zna, tu je Šmekaci u pitanju, Palestinac. Ljudi moji, veliki pozdrav za Palestinca što je upao ovaj klan da se snima. Idemo dalje. David, Danije, Probeo 3, Srbija, Ezi King, Đole. Znači, Đole, znači, to je cijela ekipa, 28 članova klanu, svi su aktivni, svi imaju donacije, čini mi se, da. Bukvalno ja samo da je najjači po donacijama, oma posle ovog drugog, posle 25. Nema veze. Idemo sad dalje, ljudi moji, to je bilo, znači, pozdrave za ekipu. Šta se dalje dešava? Situacija se malo komplicirala. Verovatno će moja ekipa sada paniču u povratku 90-ih i reći, jao, Bale, šta uradi sa ligom, ostavio si nas na cedilu, ali nema veze, popravit ćemo to. Znači, dogovorio sam se sa liderom, on će da dođe kod nas da igra ligu, što je još bolje sljedećeg mjeseca. Znači, ja ću sad igrati ligu za njih, znači, bit će snimanja još u klanu, imat ćemo prilike da vidite još napada preciznije iz lige. Prvi put kako igraju master jedinica, znači oni su master jedinica. Šta ću moći da kažem po tom pitanju? Master jedinica, ne znam sada tačno koliko se medaljona dobija, ali ajmo da proberimo. Oni su mene, znači, greškom ubacili u ligu. Ja sam ovdje malo donirao arčarke, pošto arčarke vidio sam da piše strelci, strelkinje, ne znam nije šta su sve oni tu pisali. Idemo dalje, odaćemo malo strategiju klana. Ovako, oni koriste tu od svega veštice najviše su korisne veštice i ove, brate, Yeti i super minioni. Sada, šta je važna stvar? Onda oni su, znači, pogrešili malo, nema veze, nekako mogu to da proguram, šta je uglavnom fora. Danas ćemo gledati medaljone, koliko se dobije u Master trojici, ne kecu. Znači, 382 medaljona se dobija po napadu, 2 napada minimum mora da se odradi, 3.
Pa imate 8 kao bonus igrača, to je 340 medaljona kao onaj bonus dodeljen je igračima. Znači 340 medaljona, pošto je po mene solidno, za master jedinicu. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovakvih stvari. Šta radite medaljonima? Ljudi, kad uzimate medaljone, najvažnija stvar u šopu je da oni su verovatno sada max, njima to i ne treba. Pogledat ćemo 2-3 napada iz običnog rata. Odobrili su snimanje, tako da veliki pozdrav za lidera i Matke King. On je stvarno video da još se sada trenutno, nisam neki najjači youtuber koji snima Clash of Clans u Srbiju, ali bukvalno sam najjači, jedini. Idemo dalje ovako. Medaljoni se najviše koriste za Elixir ili Gold, to jest, na primjer, sada max igračima to i ne treba preterano, tako ne znam nikako samo za prstenje. Na primjer, ako želite da maksate, na primjer, zidove, i što imamo da kažemo još najviše, znači što se tiče čekića, znači ove uspomene, ove ukrase ovdje, nemojte ništa to da uzimate, džaba šta će vam to uopšte ovako, to je samo ako želite da se glupirate. Uglavnom, šta se dešava sa čekićima? Kao što vidite, ovaj čekić ovdje je najkorisniji od svih čekića, zato što bukvalno maksuje heroje od, na primjer, od 60. levela na neki lakši level, brate mili, pošto vi, ljudi moji, svi ste na nekom slaboj poziciji i ne možete to imati više od 200 medaljona u slabim klanovima, ali u jakim klanovima se dobije i više. Oni se sigurno sada spremaju za Champion ligu, ja mogu da siguram ili idu dalje ili padaju. Sada ne znam dalje kako će to izgledati, ja sam u ligu, nažalost. Znači, veliki pozdrav za Rištu, hvala ti brete, sipao si mi u ovaj rat, ali dobro, bit će dobar onaj bonus, šalim se ljudi moji. Naravno, ovako, to što su malo pogrešili za ligu nema veze, doći će Rišta kod mene, rekao je da će da dođe da igra sljedećeg mjeseca ligu, tako da sve u fullu. Ja ću naravno da ispoštujem isto igrača u klanu i lidera najviše, doći ću da igram sa njih obavezno rat, ja ću da se vratim u povratku, naravno to ne znači da ću ja sada snimat ćemo još par puta, upoznat ću vas malo bolje sa ekipom, sad ćemo da vidimo par napada u ratu, znači oni su ovdje pokidali, igrali su 754 ratova, što je interesantna stvar, 392 dobijenih, manje gubitaka, 357, 5 nerešenih, to je jaka čudna stvar, pošto sada većinom klanova koji sam vidio da su jači, oni su malo preterivali u gubicima, znači ovi imaju solidan dobitak na ovim, kako se kaže, na ovim dobijenim ratovima, nego na lošim, nema veze. Što se tiče Friend Vara, znači prijateljskog rata, igrali su protiv Srbije, što je jako interesantna stvar, Srbija je top 2 klan koja je bila u Srbiji, onako druga, i sada ne znam kako su oni uspjeli da izazovu Srbiju, ne znam da li je to taj klan, ali čini se da je, igrali su 10-10, pošto se vidi po zvezdicama preciznije. Nema veze, nećemo o tome mnogo komentarisati, pošto povratak nikada nije imao nijedan prijateljski rat, a bi volio uskoro da imamo protiv nekog klana, nekog koji je isto jak ili malo slabiji, sve jedno. Idemo na detalje, znači bukvalno šta se desilo? Ja ću da ocenim ovdje jedan napad, 2 napada. Idemo prvo od broja od Pavla i Đorđe. On ima jako solidan dobre napade, znači 3 dobijena u jednom napadu, 3 zvezde dobijena, u drugom jedan je popravljao broj i dobili su 3 zvezde i dobili su i rakčak. Znači ovdje je napad vešticama i super trupama. Znači super trupa, interesantna stvar, to su gige, full tankovi. Ljudi moji, ako ne znate za full tankove, oni su najjači po HP-u. Mnogo interesantna stvar, što najviše izdrže od svih drugih trupa, golema, možda 9 komada je jako veoma dovoljno da se dobije lagano rat. Ovdje što vidite napad je jako dobro krenuo, sredili su orla, svi ciljaju na te orlove, znači da se najviše prvo to skine u napadu, jer najviše vam prve problema što se tiče heroja su jako max. Jako interesantna stvar, napad se jako ovdje lepo odužio, veštice su sredile pola posla, kraljica je upala unutra lagano, imaju još jednog ledenog golema, ovdje je interesantno Valkyrija u CC, Royal Champion je završio svoj posao kako treba, lagano, veštice su odmah sa strane bile, što je jako jak napad, vidio sam da većina klanova koriste veštice, vidjet ćemo što koriste za ligu u odbrani još jednom, tamo nisam nešto previše komentarisao, ali jako interesantna stvar, što kad imate max heroje, znači bukvalno ništa drugo vam i ne treba, znači pokidaju max heroji. Ovo je lagana trojka,
po meni, znači, najlakše što može da se dobije. Bukvalno veoma jak napad, veštice su odradile više posla nego što je trebalo. Znači, uništili su samo one kanjone, kako se zove, super, ovi kako se zove, što bacaju ovih, nema veze, vi napišite u komentarima koja ja baš sad ne mogu da se sjetim kako se zovu ovih topovi, ne znam, nije sad čuda ova. Dobro, ovo je bio lagana trojka, svaka čas, veliki pozdrav za Pavla i Đorđe. Odradit ćemo 2 napada. Klip će uskoro biti izbačen. U toku 7 dana snimat ćemo još malo bolje da upoznate istu ekipu. Vidjet ćemo kakvi su klan, kakvi su kao ekipa. Mada u posljednje vreme komunikacija među igračima nije nešto pretjerano, nešto održana, pošto ja, na primjer, u povratku sam imao situaciju kada su igrači ulazili prvi put, znači oni su igrali godinu dana svi zajedno, a jedan nije znao da progovori reč sa drugim igračima iz klana, znači igraju svi isti rat, igraju svi ista ekipa i ono svi zajedno mi maksujemo sve ono i na kraju ljudi moji jedan s drugim nije, samo nešto pale pa pale na čatu Palestinac ovo ono. I ja rekao, aj dobro bre, znate vi da komunicirate međusobno, ljudi, naši smo. I tako su krenula komunikacija. Najvažnije je to komunikacija kad vi pričate sa članovima, znate kakva je situacija, znate koju klanu, znate sa kim ste u klanu. Ako se nekad desi da neko zaboravi na napad, vi ga obavestite, na primjer, putem društvenih mreža kao što je WhatsApp, Viber i tako dalje. Idemo dalje. Na primjer, u tim jakim klanovima da su ta jača ekipa, oni su uvek nekako i složni, a nekako i nekad propadnu. Uglavnom to tako ide kod jačih klanova. Ali uglavnom nema veze, idemo na drugi napad, pogledat ćemo liderov napad, jako me zanima lider, kako on napada u napadima, evo ga, to je Rista Grozni, idemo prvo njegov napad na dvojku, znači ovaj drugi njegov napad, znači vidjet ćemo replay, znači max teha 13, 9 napada 7, solidno, veštice, opet kažem, veštice su jako korisne, ljudi moji. Kao što vidite, ovdje svi gledaju da se otarase ovih orlova i ovih topova, ovih kanjona, ne znam kako se zove ovo čuda, što bacaju kamenje. Uglavnom, oni su stvarno mnogo damage-a prave, znači ovdje je krenuo golem, solidno bacanje, znači bukvalno jedno na levo, zeleni ovi, ledeni golemovi su bačeni po sredini. Jako interesantna stvar, ovdje će da se zelede sada celu mapu. Ne znam kako će da krene od sada, lagana trojka, pada, bukvalno golem je sredio svoje posla, veštice su prejake. Level 5 max veštice, imate i super veštice, ja ih bih nazvao herojima, brate mili, oni su kao po meni 5. heroji. Jako su korisni, jer su 5. heroji taj nekako, znači zauzimaju po 40 mjesta i prave jednog velikog kostura. Po meni je to 5. baš heroj. Nema veze, solidan napad, svaka čast, odlično odrađeno. Super minione, prvi put vidim super minione u odbrani. Nikada nisam imao prilike da vidim bilo koji klan koji koristi od jačih, pošto bukvalno nisam imao kada pogledam. Evo baš ovdje su ovi minioni, baš su rokali. Nije loše napad ispao, bukvalno sredili su opet veštice celu mapu, celog igrača. Ovdje je lagano Royal Champion pao. Napravili su veliku štetu, 2 bebice zmaja, solidno napad, Jeti su tu bili, imao je Jetije, ne znam, lagana trojka, ljudi moji, ovo je najlakši napad što može da se odradi vešticama. Znači, opet, to je uvijek kažem bogatstvo, brate mili, kad vi polako kapirate kako funkcioniše život jačih igrača i slabih igrača. Znači, da ne bih ja puno rekao stvari sada o klanu, upoznaćete celu ekipu, sutra ćemo se malo vidjeti baze igrača u klanu, pošto imaju 15 legende, a to nije mala stvar opet. Oni misle sada kao da nisu nešto pretjerano jaki, ali po mene su jako jaki, veoma, čak održavaju i neko dobro bolje mjesto u Srbiju, 23. po meni je to solidno. Šta bi još rekao, svaka čast, odličan napad, Jeti veštice pokidale su ovdje. Ljudi, kao što vidite, ovo je liderov napad bio, svaka čast, on je odobrio znači snimanje, još jednom da kažem. A hvala što su me zvali na gostovanje. Meni je uvek drago da pokažem malo drugim klanovima, malo slabim igračima kako funkcioniše život jačih igrača. Kao što znate, skinuo sam novu aplikaciju za kameru. Teo sam da probam da snimam malo preko malo jače aplikacije. Ne znam, neću nešto pretjerano, opet ću se vratiti na Mobizera, ali čisto za početak. To bi bilo to što se tiče ovog klipa, ljudi moji. Bacite like, bacite sub, ostanite unat, udite koji komentar ako vam se svidio video i pozdrav!